Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo neke trigonometrijske integrale. Za početak želimo da nađemo integral od tangens x dx. Da bismo našli ovaj integral, moramo prvo da tangens x predstavimo u obliku sinus x kroz kosinus x. Dakle, znamo da je tangens x sinus x kroz kosinus x dx. To je sada dalje jednako. Sada želimo da uvedemo neku smenu. Uvešćemo smenu tako da ovaj ovde donji, u ovom slučaju kosinus x, zamenimo nekim jedinim slovom. Stavit ćemo smenu da je kosinus x jednako t i onda diferenciramo. Izvod od kosinus t je minus sinus x i dx će biti jednako, izvod od t je jedinica i dodamo dt. Mi ovde gore imamo sinus x dx, a ovde smo dobili kad smo radili smenu minus sinus x dx. Znači, pomnožit ćemo tu jednačinu sa minus 1 da bismo dobili čemu je jednako sinus x dx. Dakle, sinus x dx će biti jednako minus dt. I sada možemo da uradimo ovu smenu. Dakle, to će dalje biti jednako integralu od, umjesto ovog sinus x dx pisat ćemo minus dt, a dole ćemo umjesto kosinusa x pisati t. Sad ovaj minus možemo da izbacimo ispred integrala, znači imat ćemo da je to minus integral dt kroz t. E sad mi koristimo onu formulu u ovom primjeru, imamo da je kad imamo integral od dx kroz x, to je po formuli jednako ln apsolutna vrednost od x plus c. Znači ovo će biti jednako minus ln apsolutna vrednost od t, pošto radimo po promenljivoj t i plus neka konstanta c. I sad vratimo našu smenu, znači to će biti minus ln u apsolutnim zagradama, umjesto t pišemo kosinus x i plus konstanta c. Dakle, zapamtit ćemo za sada rešenje ovog integrala, treba će nam kasnije. Ajmo sada da nađemo integral od cotangens x dx. Dakle, opet slično kao i u prethodnom zadatku, vi možete da probate i pre mene da uradite ovaj zadatak ili da stavite pauzu, radi se bukvalno na istovetan način. Znači, opet i ovde cotangens x transformišemo da je jednak kosinus x kroz sinus x dx, to je sada dalje jednako, opet uzimamo smenu da ovaj donji ovde, što je postane jednak nekom drugom slovu, recimo stavimo sinus od x da je jednako nekom slovu t, i sad diferenciramo, izvod od sinus x je kosinus x, pa ćemo imati da je kosinus x dx jednako dt. To je taman se poklapa s ovim gore što imamo kosinus x dx. To je dalje jednako sada integralu, umjesto kosinus x dx pisat ćemo dt, a dole umjesto sinus x pisat ćemo t. I opet po ovoj formuli ćemo dobiti da je to jednako ln apsolutna vrednost od t plus konstanta c, odnosno kad vratimo smenu umjesto t ćemo pisati sinus x, dobit ćemo da je to ln apsolutna vrednost od sinus x plus c. Također ćemo zapamtimo sad i rešenje ovog zadatka, treba će nam za treći zadatak. Treći zadatak je da nađemo koliko je sekans od x puta kosekans od x. Opet ćemo to da transformišemo, sekans od x je po formuli jednako 1 kroz kosinus x, a kosekans je jednak 1 kroz sinus x dx. To je sada dalje jednako. Možemo da uzmemo i da izmnožimo ova dva razlomka. Šta se dobija? Dobija se 1 kroz kosinus x puta sinus x dx. To je sada dalje jednako, mi možemo da uzmemo i umjesto ove jedinice da napišemo onaj trigonometrijski identitet sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x, jer znamo da je to jednako jedinici, samo to transformišemo i mogu recimo ova dva da opravnem. Sve jedno je, ne mora, ali ajde, nekako mi je lepše da prvo pišem sinus pa onda kosinus dx. To je dalje jednako i sad ovaj integral rešavamo tako što ga podelimo na dva integrala. Prvi integral će biti ovaj ovde, znači to će biti integral od sinus na kvadrat x dx kroz sinus x puta kosinus x, a drugi integral će biti, dakle, plus kosinus na kvadrat x dx gore, a dole imamo sinus x puta kosinus x. To je sada dalje jednako. Ovde možemo skratimo
kod ovog sinus na kvadrat x kvadrat i dole sinus i ostaće nam da je ovaj prvi integral jednak sinus x kroz kosinus x dx plus, a kod drugog integrala skratimo gore kvadrat kod kosinusa i skratimo kosinus i ostaće da je to kosinus x kroz sinus x dx. Čemu je sada to dalje jednako? Pa prvi integral je jednak integralu od tangens x dx. Zašto? Pa zato što je sinus x kroz kosinus x jednako tangens x plus, a drugi integral je kosinus x kroz sinus x, odnosno to je kotangens x dx. I to je sada dalje jednako. Primenjujemo ove formule što smo dobili gore. Dakle, integral od tangens x će biti jednak minus ln od apsolutne vrednosti kosinus x. Integral od kotangens x će biti jednak ln apsolutna vrednost od sinus x i dodamo konstantu c. Sad može da se ostavi ovako, može i lepo nekako da se istransformiše, recimo ovo dopremimo, ovaj pozitivan ln da bude prvi, a ovaj negativan da bude drugi, samo da im zamenimo mesta. I možemo na kraju to da predstavimo u obliku količnika, znači to ćemo imati da je sinus apsolutna vrednost od x kroz kosinus x plus konstanta c, odnosno to će biti apsolutna vrednost ln od tangens x plus c. To je jedno od rešenja, jedan od načina da izvedemo malo lepše rešenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.